Да? Ja, babne, što gori? Napravila sam novi TikTok profil. Onaj što sam tražila. Jo, nema, jo, brate, sve sam vas, jo, kako trip nijem. Trenutno stojite na flašici vode, što je dosta rizično, jo. Nešto mi je promukao glas od jutra, znam što se dešava. Danas je 30. decembar, pretposlednji dan ove godine. Ova godina, da li je volimo, da li nam je neprijatelj, dvomim se danima. Iskreno ne znam, svakako sam previše zahvalna na svakoj prilici koja se pružila ove godine. I ne želim da zvučim nezahvalno, ali toliko je bilo teških, šta mi je sa glasom? Toliko je bilo teških trenutaka ove godine za mene. Kao nijedan do sada, ja bih rekla. Ali opet, bilo je toliko dobrih stvari, onda ne želim da kažem da mi je ovo najgora godina u životu, zato što ne želim da zvuči nezahvalno. Nije sad kao da biram reči da ne bih na društvenim mrežama zvučala kao razmažena. Bukvalno, ja, moj koncept i viđenje ove godine je da je bila jedan balans. A na kraju dana, najbitnije je da su ove godine svi moji živi i zdravi i još sam se naježila da čuknem u drvo. I nemam pravo da se žalim ni za šta više, samo kad je to okej, tako da nećemo puno vređati ovu godinu. Komentarišite mi i recite mi kakva je vaša godina bila. Sada idem kod babi i dede, zato što moja mama im šalje neku hranu, tako da ulozi sam poštara. Nakon toga se vraćam ovde, pakujem se i Krsman, moj brat i ja idemo kod Stefana. Danas će biti to famozno otvaranje poklona, tako da to će snimati veoma verovatno. Jedva čekam da Stefan dobije moj poklon, sad ću vam objasniti šta je u pitanju. Možda mi je lakše da vam kažem sada nego tada kada je unboxing i kad je haos i buka i sve, da vi pokušavate da shvatite šta je. Za Stefana imam dva poklona, jedan je sentimentalan, jedan je materijalan, tako ih bar nazivam. Sentimentalan poklon jeste nešto vezano za njegovo detinjstvo. Stefan i ja smo u poslednje vreme gledali dosta crtaća dečijih, ne znam zašto. I jedan crtani koji smo gledali iz njegovog detinjstva jeste Blue's Clues. I sad, u jednoj sceni se pojavilo jedno blokče koje je taj glavni lik, onaj dečak, koristio i pisao u njemu. I Stefan je meni rekao da je njemu od uvijek bila želja da ima to blokče i kao mali, da je pravio, bukvalno, da je crtao to blokče i da se pravio da ima to blokče. U tom smislu, mislim da svi kada smo bili mali gledali smo neki crtani i pravili smo se da imamo nešto iz tog crtaća samo da bismo kao bili ti likovi. Tipa ja kad sam gledala Super Špijunke ili Totally Spice, pravila sam se da imamo onaj komunikator preko koga ih je Jerry zvao na misije, tako da ono, mislim da smo svi imali to u detinjstvu. I onda sam ja to pronašla na Amazonu i poručila. Što se tiče drugog poklona, kada smo Stefan i ja bili u galeriji, u izlogu je video jedan sat i rekao je da bi želeo taj sat, ali je bio haos, bila je gužva i otišli smo. I onda kada smo došli u stan, on je bio uzmano, još sam glup, trebala da kupim taj sat. Iz tog razloga nebitno. I nakon par dana, kada on otišao oko svoje kuće, poslao mi poruku, možda odeš do galerije da viš da li ima još uvijek taj sat. Kao, ne verujem da ima, jer je baš redak, ali ako ima da mi kupiš i daću ti pare. Ja sam otišla u galeriju i rekla sam mu da taj sat ne postoji tamo, da se sold outovao, pošto on svakako već rekao da pretpostavlja da je sold outovano, ali taj sat je bio tamo. I kupila sam ga, inače ako ne znam, Stefan obožava satove, bukvalno ih skuplja i mi stvarno dosta, zato što mu to, da kažem, ne mogu kažem hobi, ali nešto što prosto jako, jako voli. I to je to, vidjet ćete posle reakciju kada bude unboxovo, nego rekao bolje sada da vam pojasnim nego da se čudite i pitate šta je kada dođe do samog otvaranja. Odoh kod babi i dede, pa se čujemo kad se vratim. I evo da vam pokažem, ovo je naša mačka, zove se Mala. Mislim da ne želi da se snima. Maco, da sjeviš za YouTube? Maco? Kaži ćao. Kaži ćao. Ne želi. Pakovanje je u toku. Krenuli smo kod Stefana, stali smo naravno da uzmemo da jedemo. Sad možemo mukbang da snimimo. Da, mogli bi se. Tako da krećemo tamo i sljedeća scena će vjerojatno biti otvaranje poklona, tako da samo sam htjela da vam se javim pre nego što stignemo kod njega, da ne bude kao samo odmah bam, tamo smo. Tako da čisto vidite da zapravo putujemo,
ne teleportujemo. Mislila sam da ćeš da kažeš cringe. Baš si ga, da, na, cringe, baš. Za Janu i da znaš kako se otvara, iako se samo otvara. Dobro, dobro. Znaš da sam rekao da možda ne nađem tvoj poklon. I rekao sam mi da ti napišem pismo. Znate, Dobro. Sam ovo pismo napisao iz ljubavi, ali isto tako da ti malo potrošim vreme dok tvoj poklon dođe iza tebe, slobodno se okreni i osmajkuj. Ja sam čekala nekog šilju iza. Čekaj, prvom po težini da provam. A ne, možda, provaš dok nam otvoriš skroz. Šta? Zato što voliš Zoelu, ona snima sa tom. I to najnovi, Mark 3. Najnovi! Ima još nešto. Rezervnu bateriju i karticu sam ti također uzela. Gdje je bilo da ima... Cici, za tebe granule ima. Znam, ovaj brend. Čekaj, čekaj. Ja ne znam brend. Ne razumem se. Ja se ne razumem, ali se razumem ove žene. Kako je dobro! Jaj, ovo će stalno da koristim. Što nisam žena? Lepo je. Poludeću. I ovo što se unutra imao. Jo, bukvalno nema kraja. Moj prvi poklon. Svaka čast. Je ovo sentimentalan? Sentimentalan treba. Sada smo rekli da ćeš više da se obradaš materiju. Tu Stefan film Jana, ajmo da vidimo. Ja imam poklon. Ovde. Nemoj se vam plaću. Čekaj. Neće da plaću. Ej, a, hvala se. Znaš šta je to? Jaj. Trudim se da ne zaplaču. Znaš kako se trudim da ne zaplačem sad? Ajde, što se ti suze? Ja znaš kako se trudim da ne zaplačem, brate, vidi ovo. To kad sam bio mali sam gledao i sad skoro sam Jani pokazao da mi uvijek bila želja da imamo ovoliku olovku i ovaj njegovu blokče. Rekao mi je kad je bio mali da mi uvijek pravio kao crta fotelje i sve to. To mi je baš bila želja. Joj, hvala ti, kako si, znači, kako si... Slatka, kako tačno... Te baš slatko, da. Imam stikere ove. Čekaj, pa, ja nosim... Debeljko, debeljko. Nosim na pasom. Ovo je bukro. Pazi, ovo je... E, sad imamo što je ovo. Pocijepaj slobodno. Ja imam kremu. Ovo uvijek ima kremu. A ne, znam da ćemo se svidio, imam kremu. Polako, polako. Pazi, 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 pazi za vodu. Sa strane, sa strane. Ajde, otvori, otvori. Ja znam. A znaš sa šta je, a ne znaš koji je. Ja ne ispaje, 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 lepo. Da. Šokirani smo. Ona je što sam tražio. Ona je što si tražio. Sada smo na novoj kameri, pošto ste vidjeli da sam dobila novu kameru. A čuo sam kako pukla. Mi se bavalo. Jo, kako se čulo da puklo. Ja sam ti vilicu izlažio, izlažio što izbacio. Sada mi čuješ puklo. Da. Evo je stara kamera. Stara kamera, tu je. Mislim da ću da je prodam. A Stefan mi ne da, ali ja bih da je prodam, pa ako neko će da kupi, nek mi se javi. Biznis, biznis. Hvala na snemu ove godine. Nije meni hvala na snemu. Sad će ga iskrinčaš, a? Lav, nešto gori. Sane su pali, Sane su pali. Sane, dobro. Krismen i ja smo u kolima pričali loše i dobre stvari koje su nam se desile ove godine. Zanimljivo je da sam se ja baš zadržala kod loših, a Krismen je rekao da mu se nije desila ni jedna loša. Imala mnogo dobrih stvari i onda se kao ne želim. Ali da nisu bile dobre stvari, da su bile samo ove loše... Hoćete jedno pričamo ovi? Ja nisam imala loše stvari ove godine. Meni bilo baš dobro ove godine. To je kad su me profesorke, profesori, ne znam koja je profesorka mu pita, koja je sve na koja je bilo baš dobro. Dobro ti je bila godina. Guči sam prerega. Meni je druga godina, srednje isto mnogo bila dobra. Ova godina mi je bila jako lepa, znači, ja mi kosa malo... Dobro, kroz mene kako kosa, molim te. A nije nego nervira malo. Znači, blamirala si se, gađao si se jajima pre dve godine na mojom YouTube kanalu, sam gledaš kosa. Jo, buraz, ja mi verujete da sam malo sad sanjao. Da mi je ovo... Deja vu. Ovo mi je negde bilo, 100%. Deja vu. Ovo sam negde. Uprosim život. Imam ga negde ovde. Joj, pokažem moj poklon. Čekajte. Ja verujem u reinkarnaciju, što bi se reklo. Jo,
brate, sve smo se... Jo, kako tri pijam. I to dugo treba. Jo, sad će Stefan nešto da kaže, 100%. Ne, krzno. Ptica. Ne. Nešto oko kompa imaš da kažeš, 100%. E, ali meni to mnogo... Trip. Znaš ti koliko mene to prosi? Naravno se sećam da si to rekao za reinkarnaciju, kevi. Evo, svega mi. Zato što to svaki put kažem kad se ovo desi. Ne, svega mi. Evo ga moj poklon za novogodinu Đane. Jo, ljudi, ako me neko pozove sad u narednih 10 minuta, ja ništa nisam radio, ovo verujte. Mislim da će mene pozove. Ovi Krisman, ovaj kandar je hvatit u nopne. Ovo je pokušao. Ovo je priča da će neko da ga zove u narednih 10 minuta. Neko će me pozove u narednih 10 minuta, 100%. Dobro, i šta da radim sa tim? I imam ovde nešto. Znači ovako, prvo znači da krenemo. Početak godine je bio dobar, znači dobro sam prošao školu, dobro sam bio. Znači onda dolazim u letnji raspust koji mi je bio najbolji letnji raspust ikada. Pa dobro, što si stariji, to će ti biti bolje. Mislim da ćeš da imaš još dva do kraja života. Izlazio sam dosta, baš dosta. Ono stalno. Onda bio sam na dva mora. Bio sam... Ali si na jednom bio bolestan, pokud nisi bio. Nema, već svako je bio lepo. Na dva mora, koja su bila stvarno prelepa. Aha. A Sane je znao da mi idu tripove, brate, već sam rekao. Dobra fora, Sane. Već sam ti nad umrem, bura se ovaj. Ne, Sane i dok spava pravi kontent. Da. Znači go. Sam misli neko da... Mogu sad flexom da me Sane zvao. Ja dok se nisam javio, respekt. Ti, ono mi se pođe notifikacije od Instagrama. Onda znači... On i dalje priča sam. Dobro, moraš da napraviš sve što ti se desilo ove godine. Mnogo mi je žao, Jane, što će ona morati ovo da edituje. A ti si bukvalno, ti pričaš i ne staješ, druže. Ona javna ništa nije rekla lijepo što si desilo, mogla da nabrava do 500. Sada što ti se kaže da nisam ništa nije desilo. Znaš kada će vam učestvati neko dolgo? Nikad. Šalili smo se. Dobra stvar. Kupili Wranglera. To mi bude dobro. Loša stvar, nema. Ma kako sad nemaš? Sad niko nema loše stvari, svima sve savršeno. Nemoguće. Ne, ali ja stvarno ne mogu da se setim nijedne loše stvari. Ne, nemam nijednu lošu stvar. Super. Evo me na novoj kameri, ne znam da li primećujete kvalitet, ali videli ste da sam dobila ovu kameru i da sam prezadovoljna. Moram da vam pokažem jedan moj novi hobi od koga sam odgustala pre nego što je počeo. U pitanju su puzzle. Ja jako volim puzzle, ja ih nisam slagala sigurno od kad sam bila mala, ali sam kupila u Louvru Mona Lizu i veoma je to bilo ambiciozno od mene zato što je ovo preteško. Jer nije problem što ima 1000 dijelova, nego je problem što je sve isto. Ovo je sve crno i nemoguće da se složi, tako da sad ću ovo da spakujem u kesu i odustajem. Ovo je sve što sam uradila i samo mi je bilo potrebno 2 dana, tako da odustajem od mog hobija. Pišite mi dime da se kupe puzzle kod nas, ali volio bih da bude neka novogodišnja slika, iako je sad kasno, ali za sljedeću sezonu. Inače, Jelka mi je premeštena, vidite da na drugoj lokaciji, bila je tamo. Ali sad sam je stavila ovdje zato što nekako lepše izgleda zbog ogledala. Ja sam da li ste vidjeli ovo, ovo je novogodišnji poklon koji sam dobila od Ćaleta i Vesne. U pitanju je ovaj neseser koji izgleda najsavršenije, bukvalno za svako putovanje će mnogo da mi znači. Ne znam, prelep ima ove trešnjice, jako je kvalitetan i sve može da stane unutra od šminke do kozmetike. Ima gledalce što je sjajno. I unutra sam dobila svašta nešto od proizvoda za skidanje šminke, maskara, eyeliner, milijon nekih stvari, tako da baš mi se ovo sviđa. I drugi poklon je ova kamera. I pre neki dan sam pronašla ovu brojanicu koju sam nosila stalno kad sam bila mlađa i odlučila da je stavim ponovo u duhu praznika. Ajde sada da sredimo ovo vreme. Nadam se da možemo ovako da sve vidite. Napravila sam novi TikTok profil. Znate svi što je bilo sa mojim prethodnim. Ako ne znate, pogledajte. Zovem se Jana Dačov sa 2 i. I u tom videu sam objasnila detaljnije što se desilo sa mojim profilom i zašto je obrisan. Ali napravila sam ovaj backup čisto zato što je zimski raspust i želim nešto da snimam. Želim da izbacim videe.
želim da izbacujem dok je još Božić i Nova godina nešto, a ne posle kad ono dođe proleće da tek izbacujem, tako da ovo mi je kao zamenski profil za sada. Nam se ćemo vratiti moj pravi, ali ako ne, eto, to će mi biti glavni. I moram da stojam ovako, zato što ljudi su zauzeli moje ime. Znači, vi kada kucate Jana Dačević na TikToku, pogledajte vi koliko fan stranice ima i verujte mi, ovo je 1%. Tako da sva moguća imena su zauzeta, čak i obično Jana Dačević. Ako neko želi, dobro, ovo više, a jesu, ovo sam fanpage. Ako osoba koja ima ovaj username želi da mi da profil, da mi se javi na mail, bukvalno ću biti zahvalna zauvek. Duša me boli i za moju verifikaciju, ali iskreno ima većih problema u svetu. Neću da se bunim, neću da se žalim, ali bez veze situacija. Koliko je lepa Jelka kad se ne fokusira kamera. Omaga, plačem. Inače, sad ću da krenem da editujem ovaj vlog što vi gledate i želim da izađe sutra, jer sutra Badnje veče, tako da želim da imate šta da gledate za Badnje veče, jer nekako je vibe i atmosfera lepa kada je Badnje veče. Evo još jedan update kada već ovako snimam kao kućni chill vlog, što će biti skoro svaki moj godini, jer ne znam što drugo treba. Krenula sam čitam ovu knjigu Meet Isabel Puddles i ne dopada mi se iskreno, cover 10 od 10, ali unutra jako je dosadno, bar za sada. Knjiga trebala bude misteriozna, da je u pitanju neko ubistvo, što sve već ne, ali ništa konkretno se ne dešava, naravno daću još priliku jer sam tek krenula, ali tako mi se ne čita jer je tako nekako stil pisanja dosadan. Ali daće moju priliku. I samo još jedno zapaženje, jedna stvar za kraj, bukvalno stvar na koju sam mnogo ponosna, ja sam moj thumbnailovi u poslednje vreme, konačno sam pronašla neki stil koji mi je savršen, ovaj prethodni je možda najbolji koji sam ikada uradila. Uzmem običnu aplikaciju, mislim se zove PixArt, stavim tri slike ili obično stavim četiri, ovdje su mi se više uklapale tri. I u aplikaciji Fonto napišem tekst, ovo je font koji koristim. Nam se ste stigli da pročitate. I efekat stavim u Teza aplikaciji. Generalno to je aplikacija u kojoj editujem i fotke i sve, često me pitate. I evo sad ću vam pokazati, na primjer, na ovoj slici, pošto je kao bela pozadina pa je lakše. Ovdje sam koristila ovaj festival efekat, ali obično za thumbnail neki ovaj kao jak, kao što je Vintage ili Vintage 2. Tako da, eto, to vam je, znam da dosta vas radi i edite, ima fan stranica od raznih youtubera i poznatih ličnosti, pa možda ko možda pomogne, plus možda neko youtuber pomogu, znači. Inače, možda ste primijetili razliku u kvalitetu, to je zato što mi se ispraznila baterija na ovoj kameri. Jedina njena mana je što je fokus jako slab, u smislu treba je baš dugo da fokusira, ako stavim ovdje nešto, treba će i duplo duže od ove kamere. A mana ove kamere jeste ta što se bukvalno ne gasi, sama se pali u torbi, mnogo i dugo treba da pokrene snimanje, ovo je nekako instant, čim kliknem to i to krene snimanje, jako je brza, dok ovo je treba 300 godina za bilo šta. Tako da eto, čisto ako razmišljate koju da uzmete, da znate koje su neke osnovne razlike, a kvalitet svakako i sami vidite kroz moje vlogove. Videli ste na početku vloga kako je bilo, u prijetnom vlogu kako je bilo i sad kako. I samo da javim da je upravo gotov edit ovog vloga što gledate, tako da ću sada da ga stavim na render, da vi to gledate sutra za Badnje veče, tako da srećno Badnje veče ljudi, ljubim vas, laku noć i čujemo se uskoro sa još jednim prazničnim videom, jer snimit ću i naše Badnje veče i Božić.